Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu želim da vam pokažem kako se sprema ovaj divni hleb sa smanjenim unosom ugljenih hidrata. Za njega će vam biti potrebno samo par sastojaka i sada ćete vidjeti koji su to sastojci. Za početak bit će vam potrebno kokosovo brašno, ne kokosove ljuspice, flekice, nego baš kokosovo brašno. Također bit će vam potrebna jedna izrendana tikvica i bit će vam potreban puter. Zatim bit će vam potrebna 3 kokošija jaja, ja sam koristila organska jaja. Za početak samo otopite vaš puter, ja sam ga otopila u mikrotalasnu i vi možete i na šporetu ako želite. Kada je otopljen, tada je spreman. Za početak ulupajte, spojite sva 3 jaja, bez odvajanja pelanca i žumanca, zatim samo malo spojite. Zatim dobro ocedite vaše tikvice, meni su stajale pola sata posoljene i zatim sam ih ovako lijepo iscedila i dodala, obavezno iscedite zato što ne želite da puste svoju vodu unutar smesi, to stvarno ne želite, dobro iscedite i zatim spojite sa jajima. Mix, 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 mix. I dodajte vaše brašno. Kao što sam rekla, koristite kokosovo brašno, ali ako igrom slučaja nemate kokosovo brašno, bilo bi dobro i bademovo brašno. Zatim dodajte vaš puter. I sada možete da dodajete malo iseckane golice, znači ne želimo brašno od golice da dodajemo, dodajemo samo iseckanu golicu. Što se količine tiče, količina će vam zajedno sa nutritivnim vrijednostima i kalorijima biti ispisana dole u opisu videa, kao i svaki put kada vam pišem recept, tako da ćete u opisu ovog videa moći da nađete gramažu za sastojke, ali i nutritivne vrijednosti po parčetu. Biće vam potreban jedan omanji pleh na koji ćete staviti pekarski papir i formirati vašu veknicu. Ako ste željeli preko cijelog pleha da bude, onda bi bila niža, ali ako želite da bude malo viša, onda možete ovako slobodno i preko dodajte iseckane orahe. Ako nemate orahe, možete golicu ostavite, a možete i da ne stavite ništa preko. Orasi su jako lijepa kombinacija, tako da njih toplo preporučujem. Rernu sam zagrijala na najjače i sada u trenutku kada sam spustila pleh u rernu smanjila sam temperaturu na 150 stepeni i tako se peklo dok nije promijenilo boju i dok jednostavno nisam odokotano vidjela da je pečeno. Svaka rerna je drugačija, moja rerna je baš stara i zbog toga neću ni vam govorim koliko se peklo kod mene, zato što vjerujem da će kod vas biti sasvim drugačija situacija. Veknica ovako izgleda i kada se prohladi tada je već spremna da se sjeće. Ja sam ovom prilikom napravila paštetu, kao što možete vidjeti, keto Rio Mare pašteta, ovom prilikom pikant, zato što sam dodala ljutu papričicu živku moju dragu, tako da ću nju namazati na hleb koji ovako divno izgleda, kao što možete vidjeti. Također kod mene na kanalu možete naći i drugu paštetu, pileću paštetu, ako ne želite da jedete tunjevinu, to jeste paštetu tunjevine, uvijek možete napraviti pileću ako želite i meni je to idealna kombinacija za doručak ili za večeru. Stvarno je jako lako, napravite hlebić, napravite pašteticu domaću, znate nema aditiva i da je u potpunosti zdrava i po meni je to idealno. Kao što možete vidjeti, ideja za doručak odnosno za večeru ovako izgleda. Ja se nadam da se vam ovaj video dopao, ako vam se dopao slobodno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal da biste mogli vidjeti naredne videe koje će izlaziti kod mene svake subote u 10 sati. Do narednog videa budite pozdravljeni. Zdravo!